Znaš, sve to negde skače, eto, te opreme za gorenje sa ovog Što si rekao da ga azbesta, oni sa šalju da azbesta, testirate? tako je, sa azbesta ti dođeš do Kevlar, Nomexa i drugih. Da ne spominjem, ne reklamiram bezplatno. Tako da, sve se promenilo, imaš sada gel, namažeš na ruku, drugi preko i goriš go. Totalno go, bez ičega na sebi. Bez ikakvog straha Ma od opekotina. ništa, imaš jedan zaštitni sloj, preko ide taj fuel gorivo, zapališ se, goriš 15-20 sekundi, legneš, oni te ugase i to je to. I to ste testirali Da, sad. radili smo za tim, da. To ste ali sad, mislim kad ste to spomenuo, koja je najluđa kaskada koju ste radili? Ne mislim najopasnije, nego nekako Pa imali smo najluđa. gorenje, recimo, gde je plamen za kaskadera bio bez preterivanja. Ima se nađe na YouTube-u, RTS-ov je prilog, Manastir Manasija, 2000 i neke godine, kaskader Nenad Ninić je trčao zapaljen. Pre toga godina smo imali upravo meteo uslov, izvetrilo je taj plamen, nije se čovjek zapalio. Naravno, publika ne zna šta se desi, nije ti ne kaže šta je najava. Mi smo znali, to nas je nerviralo, jednostavno, razvukli su organizatori, da nije mogli više da se namaže i on je čekao, čekao, nego se nije zapalio. Izvetrilo je sve, nije se zapalio. I te godine se zapalio, malo su više nalili, imao iza sebe, bez preterivanja, između 6-7 metara plamen, dok trči. Mislim, pokazati ću posle. To je, recimo, ogromna plamen. I onda je došao, ugasili su ga sve kulturno, A to je ali... bio sticaj, u stvari, od vremenskih Pa uslova, nije jes, znaš tako? te, padne pritisak, povišen pritisak na polju. Znaš, kako ti objasnim, sve to ima To svoje. kad bi htjelo ponovo da se odredi, ne bi moglo Pa tako da... zavisi, možda bi mogao, mora se sačeka ili moraš da ga naprskaš tada, ali kažem ti, voditelj je tada, umjesto kaži, evo sada šolja dolazi, evo sada šali, evo Ivana će sada kaže, i onda opet, evo šali, i onda su tu pružno pola sata i sve izvetrilo. I ti nemaš više šta da staviš na njega. Dobro, to su opet te nepredviđene, mislim, sve nepredvidivo u Upravo. tvojoj profesiji, što je prilično i, kako Mislim, kažem, vuče sve i taj primamljivo. famozni budžet. Znaš, svi misle, super, film će oplati E, sad sam to milion. htjela da te Sad će pitam. film da plati milion, imamo mi sve. Pa nemaju oni baš para na bacanje. A može da ove profesije kojim se ti baviš da se zaradi, Pa recimo? ja samo striktno živim od toga. I kakva je razlika, recimo, u kaskadi, u ovim našim podnebljima i Napolje. kaskaderima, da, koji preko žive i rade? Zarađuju naravno više, viši su standardi tamo. Ali opet, evo, mi smo gledali tamo da bi postao kaskader, recimo, u jednom Londonu, tebi treba 30.000 funti da budeš taj stunt player, bazični. Znači, treba ti 30.000 funti da se iškuliš za to. U drugim zemljama je to malo manje. Recimo, Francuzi su napravili jedan trzaj sa tim, ali opet su se sporečkali između sebe, koordinator neće da ih angažuju. Te ljude iz te škole, zašto su oni pravili hiper proizvodnju kaskadera. Znaš, hteli su da obore cene, za šta su probali da naprave, ali eto, na zapadu ih baš ne cene i ne angažuju.